si ovo stavila jedan više nikad. Jesi, pokusam. To je moj prsten. Siro, ovo je moj prsten, imam lijepe nokte. Kad si to kupio? A, prema što prema. A, ovo kad si išao sam? A. Ljubri, jedan ste. Misliš po tripod? Stvarn. Moram te lakati šta da radim, moram da lažem. Ja, ti si rad sve smislio. Jesi to stvarno nisi išao po tripod? Nisam uopće. Kao, išao sam po tripod, nisam našao, nisam išao u zemlju, nišao sam vao. Išao sam po zlatarama, ko debil dok nisam našao dobar prsten. O da, a ti si mi jedan poslao kad se ja vraća da si tek tada kriječ. Slavu sam sve. I mi krećemo na put da vidim gdje ti je maska. I kopaš mi po torbi, ja u drugoj sobi ovako sedim, znači. Gdje je kutija? Stala bi ova kutija tu. Svo vreme kutija. Znači ovo je torma i pogledaj ono, vidi se kocka, razumeš, u tormi. Wow, brate. Je dobro za mi? Jako nisam. Jako sam iznadio. I sam moj... Vernica, ja sam tvoj vernik. Ti si vernica. Ja sam tvoj vernik. Ja zaboravim, trebam da kleknem te, ja se ubijem, brate. Kako si? Nisam, pa jesam, ja nisam ni vežbao ništa ovo. Još si kao, moja, to će da uradim isprve. Jesi ukido, ja sam nesećam. Znači, gledat ćeš klip, ovako sam rekao. Kad budem montirao, tu ću gasiti zvuk. Ovo što smo se vozili kolima, sat i po vremena, teo sam, kažem, aj stanite da povratim. Stvarno? U čemu da razmišljam drugom u životu, brate? A ti si bio rekao, joj, još malo smo tu, kao nešto, joj. Znači, nije mi bilo dobro, uopšte, brate. Ljubavno. Ovo je živ sam. Ne znam da sam ti izvršio pitanje uopšte. Znači ja moram pit vode, mi nije dobro, brate. Klip. To je moje, ne znam. Stvarno je lijep, brate. Jako lijep. Znaš da ja njega nisam stigao, ja sam ga bukvalno kupio prije nešto smo krenuli. Oh my god, moram da organizujem mjenčanje, moram kupiti mjenčanjice, moram kupiti TV deal. Što ćemo si mjenčanje? Kada ćemo si mjenčanje? Kraj klipa. Sada vam zlatarko, i možete me veličiti prstom ovom zgradite. Sveren, da, ja sam vereno. Si to prvi put vereno u životu? Da. Ja sam prvi put nego verio. Stvarno? Majke mi! Oh my god. Proverao sam na listi i nisam nikog verio. Znači koliko si prije ovoga sada, prvog trenutka, koliko kad si odlučio? Znači te vereno? Da. Pa dugo je jako iskreno, previše. Koliko dugo? Ne jako dugo. Sam goca sve zove sve žive. Dario me verio. Hvala! Sad ću jedan zovem ostale, znači nije mi dobro. Ostatka večera neće toliko biti zanimljiv za klip, tako da ljudi. Ja sam dalje tako istresiram, brate, nije mi dobro. Fuck. Mogu da razmišljam. Meni život nije dobro, brate, ne mogu da razmišljam. Ujoj, uplaši me konju jedan. Znači, ustao sam se živ, gledaj, ježio se. Stigli smo da česmo. Šta kažeš, Goc? Man, I'm about to whip this hole. Posle koliko vremena vidiš ponovo ovu česmu? Posle 12 godina je vidiš. Šta si tada misliš, šta sad misliš o njoj? Tad sam mislila da ću se odsediti Srbije, znaš kao što da pijem uopšte za ove česme kad neću nastati u Srbiji, neću ni menčati u Srbiji. I tebe sam ostala. I zbog tebe ću se menčati. Šta sad misliš o njoj? Hoću da popim sve iz nje. Wow, ajde da pijemo ovdje. To je naša česma na svijetu. Ajde da pijemo. Ajde da pijemo. Je li dobra? Nisi pravita, sajte. O, dobre! O, ajoj! O, ti si lud! Evo šta mislim u našoj veribi. Dario! Ne! Ti si lud. Je li stvarno dobra voda? Dobra voda, da. Ovo je najbolja voda koju sam pio. 3 dana sam bio u svojoj glavi i razmišljao sam sam sobom. Tetoviram lika, ne mogu da se ga tetoviram, izgubio sam totalno. Šta god da sam doživio kroz 3 neka sloja, ono ne mogu da razmišljam o prstenu. I veribi, tek sad dolazim se. Tek sad nakon sam ja i mogu da se mimo da se zemljam. Najs. Daj još malo. A, bro. I koji ti je najbolji deo svog putovanja? Ovo. Mogu da pogledam? Možem. Jel možda kvad? Ja ću se ovako stalo snimam vlogove. Može. Jel možda kvad ovaj? Jeste. Šalim se nije. Ćao, veverice. Budi nje. Ne, gledaju neke privilegije. Uopšte ovo menčanica, ne mogu gledati menčanicu, sam gledala. Šta menčanicu? Nije, ništa.
Već daješ venčanice. Pa ti si mi pitao se dam za tebe, ja kažem da, šta ću onda raditi? Čišno, mislim ono normalno, jel, brate. Venčanica mora da se zakaže 3 do 4 mjeseca unaprijed. Ozbiljno? Da. Verenice moja, šta će mi jesti? Ljudi, opraštamo se od smještaja. Bio 15 minuta u WC-u. Došla ova gazarica od smještaja. Ja kao, dečko mi je u WC-u. I onda sam rekla dečko, nisam rekao Verenik. Ovo se snimila. Nemoj da se sramoti što si moja Verenica. Nije, ajte, sad ću reći. Ma smo imali lijepu terasu ovdje, ali nismo još te koristili. Šta doručkujemo? Doručkujem pizzu. Zašto baš pizzu, što ne? Ej, ja burek? Znaš da ovdje... Ajde ti si Verenica, ti biraš šta ću mjesto. A znaš da ovdje ima burek? Ili... Ima, poslao mi je, brate, Đoko, najbolji burek ikada. Ajde pizzu. Ajde Verenica, odlučuje sve, to tako ide u životu. Jej. Što je da smo bili gladni da nisam snimio šta jedem. Evo. Poslednja parče pice, jako bila dobra. Čekamo bus. Zvonilo je? Ako je škola, mi smo ugasili. Nismo mogli da nađemo autobusku stanicu i jedna osoba koja se setio, koja ima veze sa Sremskim Karlovcima i Jasenštajem, ima nam poslao tačnu adresu. Gde mi idemo, baš je bilo snovo. Samo pitanje da li će doći bus. Imamo problem ljudi, ono kao popularni smo. Ne ima nikakav problem da se slikam s ljudima, nego trenutno, ne znam da li ste čuli, ali ima neki virus koji vlada svetom, COVID i globalna je pandemija i ne bi trebalo da se okuplje ljudi. I onda naš kad vidim desetak, ono, pratioca iz osnovne škole koji hoće se slikaju i što najgore ja hoću se slikam s njima. Nego niko od njih ne nosi maske i svi su ono jedan pored drugog. I sad ja ako stanem se slikam sa jednom osobom, ono mora slikam sa 20 osoba, a onda moguće će biti i 50 osoba. I svi smo nagomili i svi smo dobili virus. Tako da... Igramo se mačke i miša po Sremskim Karlovcima i guci, bežimo od ljudi. Inače, kad nije bila pandemija, stanem i slikam se pola sata nije problem, razumeš. Mislim da je čak ilegalno praviti okupljanja bez da je organizovano i regulisano. Koliko će ima do busa? 10 minuta. Po prvi put moja Verenica zove autobusku stanicu, provjeri red vožnje. Wow. 12 je. To je to vam. Moram ja da pokažem, gle. Čovjek me čuje, oko na ona vezija, u 20 je, Čisto da znate da sam sebi cursovao sve reklame na internetu, zato što sam naravno, iako sam inkognito gledao, inkognito sam gledao uvijek prstenje, negdje se slučajno ukucao da nije bilo inkognito, i sada mi iskaču samo ovakve reklame. Ja kucam na našom dvima autobus i gledam kako deje stanica, piše, ne čekajte, zaprosite, šta ovaj autobus zna, vrat? Znači, šta se dešava? Za njeno dešava? Najlepše da. Za njeno najlepše da, znači ne mogu da verujem, ono. Prvo pravilo kod Jasenštajna, nikad ne verujte Jasenštajnu. Šalim se ljudi, uglavnom nismo uspjeli da nađemo, nismo se nešto razumeli, on čovjek možda davno bi bio pa ne zna da je autobuska. Ja imam jedan god predlog, aj prvom da stopiramo. Može. Dario, ljudi, stopira već 3 minuta, nema nikakve sreće. Oho, oho, oho. Ja, tamo sam mislila će da stane. Neko mu je stao. Nisam uskreći. Prošlo je više od 5 minuta. Zamisli da smo juče i prekjuče i ona zadnja 3 dana mora da stopiramo. Oh my god. Znači mi bi se ispatili neviđeno. Ljudi, evo došli smo na autobusku stanicu. Dario i dalje ne odustaje od stopiranja. Jedan god što da stopira čovjek. Snimit ćemo kako nam neko stane. Nema vere. Bolo me kolo pa su promijenili raspored sedenja. Ti ste la visko u Vereni Ketić, a? Da, kako si neće dijela? Ono koji za tursku nosiću, isto nije mi možete problem. Znam mislim da sam sve isto to bilo. Sam se ja nosio dijelo svoj sobom, svo vrijeme sam ti nisi znala. Ja sam u WC obukao dijelo i zašto te zaprosim. Šta bi onda rekla? Wow. Dakle ti dijelo? Fak, znao sam mi trebalo dijelo. Nemam da bi sam zaborio dijelo. Evo si ljudi u BG, evo, mora se odmorim. Patike mi se smrde kao leš. Prvi put kao vera na osobu, palim svetlo popatilo. Gasla spas upala.
I kakav je osjećaj? Čekaj, moram ovako ovim prstom. Ovo, ja mnogo bolje s ovim prstom. Kaj si ti budala, vrata? Ja sam se razmišljala, sad kad se moram prvi put slika iz Instagram, znaš, prst, sa prstom kad svi vide, sljedeći put svaki story ovako idem. A stvarno mi smrdimo, uf, užas, vrata. Za ništa kvalim trenutak i ja smrli. Stigli u BG sam rekao. Jesi smrla noge kad si me poverio? Šta mi znaš što sam nosio patike, tad sam još pritegao perčo da slučajno ne izviri neki smrad. Ovo god su nisi videla 3 dana, po prvi put. Po prvi put, kao verna osoba, nisam bila mokira, imao ježa. Oh my god. Šta će njih bojica reći? Jež neće ništa reći, jež će da spava, a ne znam za hlada. A čekaj. Od kada sam verena, pomazila sam kjera prvi put, a nije bio hlad. Bio neki lovački. Bra. Lao, nismo videli hlada. Hlada. Nismo videli hlada 3 dana. Pitanje je da nas je zaboravio i da li je uopšte kukao što nas nije bilo. S obzirom da je pre toga provodio većinu svog života samo sa nama. Baš me zanima. Oni neće bodiska. A možda je ježnak, pomiri su se onda. Znam ovaj smrad. To su ljudi. Znaš, hlad neće dođe kod nas. Znači, gdje si dripčeno? Liki ste prostrovarili. Ja sam jedna osoba koja je nikrao od tebe. Sad su nam pokazali ruke skroz u ranama. Nikad te više nećemo ostaviti u gostima. Nikad više te nećemo ostaviti u gostima, zato što si previše divlji kjer. Previše si divlji kjer. Ne, sad spao. Nećemo čar razgledati. To je pravi kjer. Reakcija psa na našu veritbu. Look at this, što smo bojili ih.